Pozdrav svim dobrim ljudima. Još jedno radno jutro kod nas. Malo je maglovito. Došli smo da uradimo neke korisne stvari. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Valjda će nas vrijeme pustiti. Malo je blatnjavo. Onako baš šugavo vrijeme. Magla, sivilo. Ali može se, može se. Idemo da vidimo šta ćemo da radimo. Radimo tamo gdje smo stali. Idemo tavanicu, moramo da pokucamo. Kada pokucamo tavanicu, onda idemo dašanje poda. Idemo da vidimo kako će to da izgleda. Doveli smo i neko pojačanje. Momci, kako ide? Divno, dobro, dobro, dobro. Samo žustro. Tu su David i Filip, došli su da pomognu danas da malo da malo podižemo, pošto treba uvijek ekstra ruka. Ide nam dobro. Napredujemo. Sigurno da je ovo 4 metra. Da, to postoji. Ima tu šta, mi to moramo. Ovo je, ovo je. Ovo je, ovo je. Taj rezani deo gore. Neće daska pretjeti. Neće se vidjeti. Smrzo mi se, sin. Ljudi, pokucali smo sad sve ove. I jako lijepo izgleda, ja sam zadovoljan. Znači, sve su ravne. E sada, ovo smo uradili, čisto da kažem nekoliko reči, šta smo uradili i zašto smo uradili. Između svake ove grede nosećeg stuba smo ukucali ove fosne po sredini i to izgleda ovako. Ovo smo uradili kako bismo utegnuli objekat i prosto da bi objekat dobio pravac, čvrstinu i tako dalje. Sada, između ovih fosni idu još po dve fosne, tako da negdje na 66 cm dolazi još po jedna fosna. Isto ovako kao što je ovo, ali između, dakle, ove dve fosne dolazi još dve, ali sam objasnio. I sam nisam razumio šta sam objasnio, ali dobro, vi ste razumjeli. Tako da dobijamo jednu konstrukciju i ceo patos ojačan i onda kad to završimo
daščamo gore i dobijamo ovaj tavanicu. Idemo to da uradimo. Pokucali smo tavanicu i mogu vam reći da je ovaj težak posao bio, trebalo je ovo se dići. I evo mene gore, polako hodam po ovoj srednjoj gredi koja je učvršćena i mogu vam reći da je objekat već polako dobio stabilnost, mada ga još nismo ni ukosničili kako treba, ali postao je stabilan i evo, znači dobro je. Sljedeći korak jeste, treba da ukucamo neka ojačanja koja ću isto tako, znači, da vam pokažem šta tačno radimo. A ovaj sutra dan bi trebalo da krenemo sa patosom. I to je isto jedan onako velik posao, zato što na kompletan patos ide preko 5 kubika daske. Znači, i to kad ukucamo, onda ćemo dobiti stvarno jedan tvrd objekat, jer taj patos kad se ukuca, on mu da onako baš jednu stabilnost da ne može da mrdne nigde. Dakle, ukosniči se skroz i onda nema više. Ono što hoću da kažem jeste da sam razmeravao ovdje kada smo krenuli ove grede da stavljamo i da nemamo nekih grešaka. Zašto to kažem? Zato što nam se dogodilo evo baš ovo. Znači, jedna i druga fosna su sečene na 4 metra i kada smo ih sklopili dobili smo ovako preciznu spojku ovu. Znači, one su se spojile, što znači da nam je objekat tačno širine 8 metara. Negde se dešava ovo, ali to nema veze, zato što fosne kada smo ih rezali, iskraćivali, negde se desilo da je falilo cenat 2. Ali, ovaj, nema veze, znači ovdje ćemo sad stavljati neka ojačanja, spojnice i ovaj ceo objekat, znači, je praktično, znači, zaista u 1 cm tačan, nema greške i to je veoma dobro zbog krova. Kada budemo krenuli krov, onda ćemo ovaj mnogo lako raditi. Ove grede koje sada vire gore, one su ostavljene za venčanicu, tu će stajati venčanica i gore ćemo, znači, krov praviti na 2 vode. To je sad već nešto što će se dešavati ove nedelje ako nas vreme pusti, ali sve u svemu, evo, tu smo, gore smo, ovaj, i radimo, idemo dalje.
Završili smo ljudi posao i za danas, odlazimo kući, veoma dobro urađen posao, cijela tavanica je postavljena sa sve ojačanjima i još imamo neke sigurnosne, sutra da pokucamo sigurnosne komade, elemente, ali to ću vam pokazati sutra. I ostalo je da se potpatosi cijela površina. Veoma sam zadovoljan, lepo izgleda, dobija na ovaj izgledu. Evo, kokoške su izgleda već počele da se useljavaju. Tako da, to je to. Ostavite komentar, molim vas. Znači, želim da čujem vaše utiske, želim da pročitam šta imate vi, da kažete, dajte neku sugestiju, dajte neki savjet šta bi vi uradili. Toliko, vidimo se sutra u novom videu. Puno pozdrava. Evo, žive su kokoške. 5 komada ostalo. Pozdrav.